Poštovani gledaoci, dobroveče. Ekipa emisije Raskopčavanje se nalazi na Naučno-tehnološkom parku u Nišu. Mi 2021. godinu počinjemo sa najboljima. Moj večerašnji gost je direktor ove ustanove, gospodin Milan Ranđelović. Gospodine Ranđeloviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vam i vašim gledaocima. Hajdemo ovako na početku. Ja sam želela da ispričamo gledaocima priču, da upoznaju malo Naučno-tehnološki park i šta je to što je zapravo Niš u prethodnoj godini dobio kao najveću i najgrandiozniju ustanovu, a sa druge strane da malo govorimo o tome kako izgleda biti direktor vrlo uspešan jedne tako ozbiljne ustanove. Hvala vam prvo što ste se opredelili za Naučno-tehnološki park i dali mi priliku da gledaocima čestitam novo 2021. godinu. Nadamo se da će ona biti daleko bolja i bezbrižnija od 2020. i da ćemo mi u Naučno-tehnološkom parku dati neki doprinos da stvari krenu na bolje u ovoj godini. Tako je, Naučno-tehnološki park je u prošle godini otvoren. Sredinom godine je obeležen završetak građevinskih radova i tada je praktično završena jedna faza planiranja i izgradnje objekta, a početak druge faze lično smatram značajniji tog projekta, a praktično stavljanje u funkciju te imovine i resursa koji je veliki i stvaranje uslova da Niš i naš region kroz različite zajedničke projekte i aktivnosti i privrede, inovativnih kompanija, mladih ljudi, univerziteta, privatnih fakulteta i javnog sektora učine da struktura privrede u Nišu bude drugačija, da mladi ljudi drugačije gledaju na budućnost sa više optimizma, da prepoznaju šanse koje su prisutne u našoj sredini, a kojima se nedovoljno, ja bih rekao, zna i da čitav imidž grada i regiona bude drugačiji upravo kroz prezentaciju i podršku razvoju nekih novih ideja, novih projekata koji su prisutni tu negde u našoj sredini, ali nisu u dovoljnoj meri niti imali podrške, niti bili prepoznati i promovisani kao primeri dobre prakse. U tom smislu uloga Naučno-tehnološkog parka, pa i mene kao nekoga ko ima čast i zadovoljstvo da se time bavi i da rukovodi upravo tom fazom formiranja Naučno-tehnološkog parka, je takođe velika i izazov je veliki, ali nekako ti izazovi i uspesi sa kojima se susrećemo daju snage i energije da se još više, da kažem, trudimo i stvaramo neke nove pozitivne stvari u našem gradu. I to je jako lepo. Grad Niš je dobio jednu ozbiljnu instituciju, odnosno Naučno-tehnološki park je nešto što treba da ujedini, odnosno da okupi i start-up kompanije, i naučno-tehnološke, i fakultete, i ljude, dakle da se pruži prilika i ljudima za rad i za zapošljavanje, i kompanijama i firmama da nešto novo rade, a da to može da se vidi i da se plasira na tržištu. Tako je. Kada kažemo Naučno-tehnološki park različitim ljudima koji dolaze iz različitih grupacija, da kažem, to znači različite stvari. Građani prepoznaju pre svega dobar objekat i neku šansu za razvoj grada i regiona. Privreda prepoznaje šansu i mogućnost da se bolje sarađuje i stvaraju zajednički neki projekti sa istraživačko-razvojnim institucijama, odnosno univerzitetom, dok univerzitet prepoznaje šansu za unapređenje naučno-istraživačkih aktivnosti, ali i za komercijalizaciju i bolju saradnju sa postojećom privredom. Sve to je tačno, ali ima tu još mnogo toga i uloga Naučno-tehnološkog parka sa jedne strane jeste, kao što ste rekli, da pruži podršku kompanijama koje postanu članovi parka. Imamo dve grupe, jedne su start-up kompanije, drugi su tehnološko razvoja njihove potrebe i ono što Naučno-tehnološki park radi za njih je različito, ali to je praktično samo jedan segment rada parka. Sa druge strane, uloga parka je kreiranje i unapređenje inovacionog ekosistema
To ovako lepo zvuči. Da. I može značiti mnogo toga, u stvari predstavlja upravo dugotrajan proces u kome ćemo pokušati da identifikujemo prvo sve aktere koji mogu dati doprinos u napređenju inovacija, tehnološkog preduzetništva, ne samo u gradu, nego u čitavom regionu. To smo već počeli, da kažem, da radimo neke aktivnosti na tom planu. Da identifikujemo sve oblasti saradnje između tih aktera, a oni su praktično grupisani u privatnom sektoru, među mladima i u glavnom univerzitetu, da kažem, kroz istraživače koji su tamo prisutni. I nekako da pokušamo da praktično kroz identifikovanje zajedničkih projekata i pružanje podrške tim i takvim aktivnostima damo doprinos da kroz njihovu saradnju cela slika našeg regiona bude drugačija, kao što živi svet u jednom ekosistemu kroz međusobne interakcije prosto predstavlja dinamično okruženje, tako i ekosistem inovacioni kroz aktere koji u njemu posluju jeste dinamično okruženje koje prosto može da da neke dobre stvari za razvoj regiona. Do sada se u institucionalnom smislu niko nije bavio time i formiranje naučnih tehnoloških parkova u Srbiji uopšte, znači čitave mreže, a i ovog našeg u Nišu upravo jeste pokušaj države, ali i grada, da se sistemski pozabavi malo povećanjem konkurentnosti postojećih kompanija, kreiranjem novih start-upova, unapređenjem saradnje nauke i privrede i kroz sve to povećanje šansi za zapošljavanje mladih, možda povratak nekih naših uspešnih ljudi iz inostranstva i promenu svesti i naših ljudi o našoj privredi, ali i, da kažem, okruženja u odnosu na Niš i naš region. Trenutno, kad se kaže u smislu privrede u Nišu, svi znaju za elektronsku mašinsku industriju i to je neka prva asocijacija. Mi imamo zadatak da kreiramo i promovišemo firme koje su već tu negde oko nas, a koje su danas jako konkurentne i rade neke fantastične stvari po kojima bi Niš i naš region u perspektivi trebali da budu prepoznati i u zemlji, ali i u inostranstvu. A kada govorimo o članstvu, odnosno o naučno-razvojnim i start-up kompanijama, je li tako, jesu li kapaciteti naučno-tehnološkog parka popunjeli ili ima još mesta za pristupanje, odnosno za pridruživanje? Koncept naučno-tehnološkog parka je takav da on kontinuirano ima otvoren javni poziv i praktično mi moramo u svakom momentu da imamo slobodnih kapaciteta za neke vanserijske, da kažem, talente i projekte koji su sa velikim potencijalom. U tom smislu, trenutno, prilikom popunjavanja, znači, kapaciteta tokom 2020. godine, mi smo na javnom pozivu, kroz javni poziv, praktično, koja je bio otvorena kroz pet preseka tog javnog poziva, uspeli da u članstvo primimo 31 kompaniju, 18 start-upova i 13 tehnološko-razvojnih firmi. Što se tiče kapaciteta u fizičkom smislu, trenutno je negde oko 75% prostora praktično popunjeno i rezervisano još 10% prostora za širenje tih kompanija koje su u naučno-tehnološkom parku. To je jako, jako dobar procenat i interesovanje i kapacitet naše inovativne zajednice. Ali to ne znači da mi nemamo mesta i prostora i za druge kompanije. Ono što je takođe interesantno, o čemu do sada nismo govorili, što će biti verovatno jedan od fokusa samog NTP-a u ovoj godini, jeste širenje takozvane mreže virtualnog članstva. Dobro. Koja će obuhvatati praktično sve one kompanije koje nemaju potrebe, želje ili možda mi nemamo dovoljno kapaciteta da njima obezbedimo fizički prisustvo, odnosno takozvane infrastrukturne usluge koje mi pružamo, a koje će moći da kroz to virtualno članstvo praktično učestvuju u svim programima naučno-tehnološkog parka u smislu jačanja kapaciteta i pružanje podrške njihovom poslovanju, kao i beneficirane uslove za korišćenje prostora u smislu konferencijskih sala, sala za sastanke i drugih resursa
naučno-tehnološkog parka. U tom smislu, to jeste još jedna od aktivnosti kojima se doprinosi razvoju praktično jedne šire zajednice koja međusobnom saradnjom treba da i zajedničkim aktivnostima da doprinese promjeni svesti i atmosferi u okruženju. I to je jako lepo čuti. Vidite, ja mislim da je 1. oktobra Naučno-tehnološki park zvanično počeo sa radom i s obzirom na to da znamo kako je bila 2020. godina, vama jako uspešna, odnosno jedna fenomenalna investicija za grad Niš i nešto jako dobro se dešavalo u našem gradu, odnosno krenulo da postoji. To jeste stvar, jedan strateški projekat koji je na kome se radilo, ja bih rekao, pa sigurno 20. godine. Tokom protekle nezgodne godine je on završen i u tim nepredvidivim pre svega okolnostima mi smo bili jako zadovoljni kada su nam se na javni poziv javile kompanije. Moglo je da bude drugačije, znači u uslovima neizvesnosti epidemije i kompanije koje se bave inovativnim delatnostima prosto jesu pogođene, možda manje nego neki drugi sektori, ali svakako jesu pogođeni. Nije bilo zgodno dugoročno planirati u tom smislu. Možda ima i nekih kompanija koje su bile zainteresovane i razmišljale o članstvu u Naučno-tehnološkom parku, ali prosto zbog okolnosti se nisu još uvek prijavile, tako da ćemo pokušati, kažem, da nastavimo, da širimo tu mrežu i da pređemo i da budemo uspešni i u toj drugoj ključnoj fazi razvoja parka, to je uspostavljanje i mehanizama podrške kompanijama i saradnji međusobno i prosto davanju duše parku objekat imamo, on je jako atraktivan pre svega i funkcionalan i imamo kompanije koje su sada tu članice, mi smo spremni da nam 2021. pomogne da među građanima, među privredom, institucijama prosto budemo prepoznati ne samo kao neko ko upravlja ovim atraktivnim objektima, nego kao institucija koja pruža ozbiljnu podršku kompanijama koja ima kapaciteta i na tome intenzivno praktično radimo proteklih, ja bih rekao već meseci. Kompanije koje su u parku dosta dobro napreduju, uspeli smo da uspostavimo dobra partnerstva i sa nacionalnim institucijama poput recimo Fonda za inovacionu delatnost, sve više naših kompanija dobija finansijsku podršku od strane države preko Fonda za inovacionu delatnost za razvoj svojih proizvoda. Uspeli smo da identifikujemo i kreiramo, odnosno u procesu smo kreiranja mreže regionalne koja obuhvata praktično, ja bih rekao, većinu razvojnih institucija i organizacija koje posluju u našem regionu, regionalnih razvojnih agencija, regionalnih privrednih komora, start-up centara, coworking prostora i na taj način pokušavamo da pored Niša, gde jesmo prisutni, mi kroz aktivnosti koje ćemo provoditi zajedno sa tim partnerima u regionu, delovanje Naučno-tehnološkog parka i naše aktivnosti približimo i kompanijama koje nisu prisutne samo u Nišu, već u nekim drugim delovima regiona. Radili smo nešto sa inkubatorom iz Kruševca, radili nešto sa okružnom privrednom komorom u Pirotu. Očekujemo da u narednom periodu, da kažem, sa još nekim drugim institucijama iz regiona radimo neke aktivnosti zajedničke, tako da delovanje Naučno-tehnološkog parka praktično bude prepoznato i kao jedna institucija od regionalnog značaja, koja radi i na regionalnom razvoju i pomaže i tim institucijama i manjim organizacijama poput coworking prostora, start-up centara da sprovode projekte i aktivnosti na terenu tim manjim sredinama koje su nam takođe jako interesantne i značajne. A sad sa druge strane, kolika je ozbiljnost, odnosno odgovornost na vama? Vi ste direktor Naučno-tehnološkog parka, pa sad kolika je odgovornost na vama i koja je težina vašeg posla? Ja bih rekao da to jeste individualna stvar koja zavisi od toga kako čovek doživljava svoj posao uopšte. Tako da li ste vi majstor
radnik u fabrici ili direktor naučno-tehnološkog parka zavisi od posvećenosti svom poslu i odgovornosti prema onome što radite. Ja mislim da to u velikoj meri zavisi od nekog domaćeg vaspitanja. Ja sam se trudio da sve što sam u životu radio, radim maksimalno, i ako sam bio, ne znam, u javnom sektoru dugo, da radim kao da sam u privatnom sektoru i u mojoj porodičnoj kompaniji. Sličan pristup imam i sada sa naučno-tehnološkim parkom. Izazov je raditi na stvaranju jedne nove organizacije, nevezano od toga koja je vrsta i značaj same organizacije. Znači, to je jedan segment koji je s jedne strane problematičan, jer nisam direktor nečega što posluje sa mnom ili bez mene, nego prosto kreiramo nešto iz ničega. Sam naučno-tehnološki park i aktivnosti kojima se on bavi, uloga koju ima, jeste ogroman izazov, i iz tog jeste i ogromna odgovornost. Ja smatram za sebe da sam odgovoran čovek, i u tom smislu neuspeh ili uspeh naučno-tehnološkog parka smatraću i kao svoj profesionalni uspeh ili neuspeh. U tom smislu smatram da je odgovornost velika, da je izazov veliki, da je čast velika i da je prilika da se uradi nešto dobro za svoju profesionalnu karijeru, ali pre svega za zajednicu i pokolenje koja iza nas ostaju velika, jer ja mislim da Niš centrom regiona čine nekoliko ključnih stvari. Neko je nekad bio pametan i uspešan pa je napravio univerzitet, neko drugi je bio uspešan i pametan pa je napravio klinički centar. Evo sad imamo aerodrom i mislim da je naučno-tehnološki park četvrti, da kažem, neki stup budućeg razvoja grada Niša. Ukoliko budem u prilici, jesam, ali ukoliko budem bio uspešan da sa svojim saradnicima i timom koji je takođe mlad napravim nešto čime ćemo se ponositi, to će biti veliko zadovoljstvo i uspeh. Ukoliko to ne bude tako, smatraću to i ličnim i profesionalnim neuspehom, ali verujem da sve su šanse, da kažem, da ono što radimo, a i pokazatelji do sada, da će naučno-tehnološki park Niš biti institucija za ponos ne samo grada Niša, nego i Republike Srbije. Pa i već jeste, a tek će biti, s obzirom da faze dovršavanja svega dolaze, i tek će biti. Gospodine Ranđelović, ovako na kraju, vi ste jedan odličan rukovodilac, veoma odgovoran i kvalitetan direktor na čelu, odnosno na vrhu jedne ozbiljne institucije. Pa recite nam iz tog ugla, šta je važno da neko bude tako kvalitetan i dobar rukovodilac poput vas? Koje su to osobine bitne? Mislim da je primarna stvar posvećenost poslu. Mislim da je kompetentnost vrlo značajno. Mislim da je lični i profesionalni integritet nešto bez čega se teško može biti uspešan, posebno u današnjem okruženju. I mislim da je način na koji čovek svojim primerom uspeva ili ne uspeva da svojim saradnicima prenese sve ove prethodne osobine, da ih na taj način praktično stavi u funkciju, na način što će povući, a ne gurati. Tako da mislim da je i taj segment jako značajan, da se prosto svako od nas koji je u prilici da rukovodi manjim ili većim brojem ljudi, treba da bavi pre svega formiranjem tima i jačanjem kapaciteta tog tima, kako bi te ljude koji su tu sa nama stavili u funkciju, jer ukoliko neko ko je rukovodilac radi stvari sam, to prosto nije dobro, makoliko neko bio vredan i
i kompetentan, tako da tim ljudi koji stoji i radi sa vama i ima poverenje u vas i podržava jeste nešto što je uvek dalo rezultate. Lično sam imao prilike da učestvujem u prethodnih 10 godina u formiranju jednog takvog tima i institucije. Mislim da je to bilo uspešno. To je moj lični stav. I mislim da će situacija sa naučno-tehnološkim parkom biti u najmanju ruku takav uspeh, pre svega u smislu kreiranja tima koji će biti kompetentan, posvećen i pun ličnog i profesionalnog integriteta, a te stvari su garancija da je institucija kojom taj tim rukovodi i koju razvija bude uspešna i na ponos i oni koji tu rade, a i građana Niša zbog kojih je ta institucija otvorena. To ste jako lepo rekli. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu i da ova godina bude mnogo kvalitetnija i bolja i da sve one planove koje ste planirali ostvarite uspešno. Hvala lepo. Sreće nove godine još jednom i vama i vašim gledalcima.